Anči! Pozdrav, Mare. Pozdrav svima. E, možemo da počnemo odmah. Mare, Hristos Voskrese, bro. Vaistinu vaskrese tebi i svim slušateljima vaše stranice. Kao što vidite, danas smo ugostili 33 igrača, reprezentativca Srbije, Marka Dugošiju, u moje ime, u ime moje redakcije. Ja ću sada da ti se zahvalim što si prihvatio poziv. Hvala. I ne možemo početi ovaj live-a da te ne pitam kako provodiš vreme u karantinu. E pa mogu da ti kažem sjajno. Sve što mi nedostaje popodnevni treninzi i okupljanje sa ekipom, sve ostalo mi je uživanje. Ujutru istreniram sam i posle ceo dan imam vremena da s porodicom, klincima, ženom uživam, tako da se za sada ne želim. Jedino što mi poprilično nedostaje, to je sport. Ali evo ga, uskoro se bliži početak. Znači, uspeoš da istreniraš nekako. Uspevam, svako jutro ustanem, odradim vežbe, sve što nam je naš kondicioni trener prepisao u ovoj situaciji u kojoj možemo i u kojoj imamo određene rekvizite da odradimo, tako da nešto uspevamo, čisto da držimo malo bazu koju smo napravili za vreme priprema. Da li se čuješ sa ekipom? Da li ekipa trenira sad? Svaki dan se čujemo, neprestano se dopisujemo, ima i šale, ima i ozbiljnih stvari, tako da smo po ceo dan u kontaktu. I ovim putem ih pozdravljam, pošto je važno da se uključe, da se zafrkavaju. Naravno, naravno, pozdrav za ostatak ekipe. Evo, ako se ti slažeš, ja bih odmah da krenem sa nekom retrospektivom tvoje karijere i svega što si do sad uradio. Može. Evo ovako, prvo neko pitanje i prva teza bi bila tvoji prvi košarkaški koraci. Kako si, da li je košarka bila prvi sport koji si počeo da treniraš? Jeste, prvi i jedini, pravo da ti kažem. Nekako, bio sam klinac, stari brat je trenirao, stalno sam išao na treninge njegove, gledao, vodili su me mnogo njegovi saigrači, tu je krenulo zezanje, ja klinac, malo s njima koš, lopta, roditelji su me upisali, 7. godina je bila prvi razred osnovne, kada je krenulo i bombardovanje, tada sam posle toga sam odmah krenuo da treniram košarku, tad sam zavoleo i nestajem. A koji je bio prvi klub za koji si zaigrao? KK Zemun, čuveni Zemun. KK Zemun. Pa, nakon Zemuna, čini mi se ide KK Dunav Banovci, je li tako? Pa nije, to je malo drugačiji put bio. Sve mlađe kategorije KK Zemuna sam prošao, bile su sjajne selekcije, osvajali smo i zlato na kadetskom prvenstvu države, tada je bilo i Crna Gora čak uključena, posle juniorski vice šampioni od Zvezde izgubili finale i posle toga jedna sezona u Zemunu prve srpske, posle toga sam prešao u Mladost iz Zemuna, gde smo isto imali dosta uspeha, ušli smo u B ligu i posle Mladosti i Obrenovac 1 godina i onda sam prešao u Dunav gde sam imao tri sjajne godine onako koje ću izdvojiti kao najlepše u košarkaškoj karijeri. To je bilo jedno pitanje, najsrećniji, najtužniji moment karijere, ali to ćemo o tom potom. Može. Delimično si odgovorio, ali nema veze. Kako kreće taj put basketaški tvoj, konkretno? Konkretno u mom slučaju imali smo dosta vremena leti kada nema košarkaške lige, nema obaveza, nema treninga, izlazili smo na koš, uglavnom se okupljalo mnogo nas košarkaša i tu smo stekli neku ljubav prema basketu, terenu i sve i onda smo kao klinci, Bogdan i ja, Bogdan Dragović, koji dan danas igra sa mnom, se prijavili na prvi turnir, što su bili sjajni turniri na Fontani u to vreme. Prijavili se i krenuli da igramo onako. Bili smo mnogo mladi, slabašni, svi su nas drali, ali onako voleli smo, nismo odustajali. A ovde je moja supruga i moj sin. More da Pozdrav vas za suprugu pozdrave. i sina. Tako da je tu ta ljubav krenula nekako. Tih godina je bilo malo jako turnira. Odigrali smo 3-4 možda i tu smo stekli tu neku naviku, onako svako sledeće leto smo tražili da igramo što više i više i evo ove godine se ispostavi, prošle godine se ispostavilo da smo došli do cifre od 36-7 turnira za leto. Da. Koliko je zapravo bilo teško u početku, pošto znamo da niste imali sponzora odmah, da ste sami finansirali putovanja, koliko je teško brinuti se o svim tim stvarima? Treba i da igraš, treba da misliš i za put, i za povratak, i za sve to. Jako teško.
jako teško, pa evo reću da i dan danas čak teško posle svih rezultata, svih osvojenih turnira, svih medijskih propraćenih naših uspeha, ali početak je bio jako težak. To je bilo zaista krpljenje, ja da ti kažem da smo mi dan pre odlazak na neki turnir tu po Srbiji tražili auto u koje možemo se spakujemo nas četvorica, mi smo tad bili klinci koji nismo imali ni svoja kola, ni, iako smo imali kola, to su bila mala kola, tražili smo nekih manjih privatnika čisto da nam plate učešće koje u to vreme bilo 4-5 hiljada dinara, vodu i put, gorivo. Ali imali smo tu sreću da na početku smo imali ljude koji su voleli sport, voleli su nas kao momke, samo su govorili da smo tu ponos kraja, da smo uzor nekoj deci koja izlazi na koš i šutira s nama, trenira s nama, rade kao i mi neke fore, tako da su nam u početku pomagali, dok to nije krenulo na malo viši nivo i mi ih, hvala Bogu, razumemo da ne može to svako da isprati i nije svakome, koliko god voleo sport i nas, u interesu da nam da 20.000 evra u ovo vreme i kaže evo vi igrajte basket. Ali ništa, izvukli smo se iz toga, što kažeš, svaki početak je težak, ovo je zaista bio težak početak i bilo je par puta nekih momenata kada smo ih hteli da odustanemo i nismo mogli da odemo neke turnire, ali smo i to pregurali. Ne odemo na turnir, izađemo, treniramo, pa tražimo dalje šansu. Da. Sigurno, ekipa Zemuna, Limana i Novo Sada je utabala taj neki put današnjim novim basketašima i verujem da su svi zahvalni na tome. Vi ste se prosto probijali u nekom trenutku kad je basket tek počinjao da postaje popularan. Tako je. U tom nekom periodu kada i nema turnira, nema tih mastersa, svega toga, kako možeš ti opisati taj rast 3x3 populacije te, i samog sporta, da je danas 3x3 olimpijski sport? Da, ja uvek spominjam kada me pitaju to da u Srbiji dalje nije baš toliko propraćen taj basket kao što je u svetu. Jer to je stvarno u svetu da vi pogledate kako su organizovani ti turniri, kako ljudi žive za taj sport, kako vole da gledaju, koliko tu publike dolazi. Svi dolazi kod nas, da ne grešim dušu, da gledaju. Ali to gledaju samo zato što smo mi tu da ih obavestimo. Novi Sad, Liman, Zemun, društvene mreže, podelimo između sebe informacije o toj turnir. To nigde teško ne možete videti na vestima, na u novinama, sem ako nije reprezentativni uspeh ili baš neko osvojeni neki masters ili tako nešto. Tako da mislim da u Srbiji, pogotovo što je olimpijski odbor, pogotovo što smo Novi Sad, mi i Liman obezbedili Srbiji učešće direktno na olimpijskim igrama, skupljanjem bodova kroz turnire prethodnih godina, mislim da smo zaslužili jako više priče o nama i medijskog prostora i svega što ide uz ovaj sport. Da, složio bih se sa tobom tu. Iako danas u Srbiji ima dosta turnira koje organizuje recimo Roda po njenim pokroviteljstvom, ipak se slažem sa tom da još uvek to nije na tom nivou kao recimo možda u svetu, gde ste, čini mi se možda je grubo rečeno, popularni u svetu nego... Jeste. Da ne budem skroman, jeste. Da. Ti neki uspesi sa, prvo sa ekipom, kasnije posle dolazak u reprezentaciju, gde si u reprezentaciji bio sa svojim saigričama iz ekipe, manje više. To je bio Vufi, tako, Rašić. Tako je. Malo pre toga se čini mi se Dragović povredio i upojaš Dero umesto njega. Jeste, tako je. Kakav je taj osjećaj bio da nosiš dres reprezentacije na takav jedan način? Pa sad ću ti ukratko ispričati. Baš se sećam dana kada sedim kući za ručkom i stiže mi mail od Saveza da sam pozvan i da ću predstavljati Srbiju na Evropskim olimpijskim igrama u Minsku. Iskreno nisam mogao da se zadržim, krenulo mi onako par suza jer jako sam u tom trenutku bio srećan da godinama nešto igram i treniram i u takvom trenutku mi stigne poziv da nastupam za reprezentaciju. To mi je onako kao neko ostvarenje sna, jer svako od nas ko se bavi ali nekim profesionalnim sportom sigurno ima želju da nastupa i da brani boje reprezentacije. Tako da sam bio stvarno oduševljen. Sad, o rezultatu ćemo možda kasnije pričati. Nije problem. Nadovezu bih se samo na to, ima i tu jedno pitanje, da li ti je draže srebro iz Meksika ili zlato iz Pekinga? Pa sigurno da je to zlato iz Pekinga. Jeste da nam je Masters prvo finale i prvo veliko finale u karijerama, ali ipak
finale svetskog klubskog ili finale master serije je nešto što je vrhunac karijere I to onakva basketaša. pobjeda. I to onakva Naravno. pobjeda. Da. Možeš li nešto kratko o tome, samo na brzinu? Ne? Pa sve je stvarno izgledalo nestvarno. Od odlaska na taj turnir, to je naš prvi bio, to je bio prvi put da smo se kvalifikovali na finalni, odlazimo tamo 12 ekipa stvarno najboljih trenera u tom trenutku na svetu koji su obezbedili učešće i nekako onako ja sam osetio, a i ekipa da su nas gledali onako svi malo sa strane, niko nam nije dao prevelike šanse, tu su sve oči bile uprete u Novi Sad, u Rigu, u Piran u to vreme, tako da su nam jako malo šanse svi davali, ali smo skupili onako snage i to je bilo za nas jedno veliko uživanje. Krenulo je od meča do meča, prvi meč fenomenalna pobeda, drugi meč poraza koji nas nije mnogo uzdrmao, da. Tako da smo znali sutra da na koga god da idemo u četvrtfinalu bit će teško. I drugi dan je krenulo nekako, kad krene od prvog napada, videli ste i kako se završilo. Sve je stvarno bilo nestvarno i u tome smo baš dugo uživali. Mislim, uživamo i dan danas kad se pusti na YouTube-u ili na TV-u ili negde kad vidim sećanja, osjećaj je stvarno neverovatno. Ona nestvarna utakmica i nestvarna trojka Dragovića. Pa da. Čini mi se da je sad u ovom periodu na Fibinom kanalu izašlo top 10 utakmica 3x3. 3x3 utakmice, ja mislim da je ta utakmica prva na listi. Druga, moram da ti ispravim, druga, prva je finale Srbija-Amerika, reprezentativno svetsko Muguanžou, čini mi se 2017. Da. Ili 18. Tu se pominje saradnja sa Steel Ballinom takođe. Apropo one priče da niste imali sponzora, da niste imali nekih uslova. Da li vam to sada pomaže nekako? Sama organizacija Steel Ballin? Što se tiče komplet opreme, tu smo pokriveni s njihove strane i to nam isto zaista znači. Da se na turnirima pojavljamo sa širom sveta, da se jako lepo da se pojavimo uniformisani i da ne idemo kao grupa građana, kao što smo išli do pre saradnje sa Steel Ballinom, dok svi u svetskoj seriji imaju i sponzore mnogo jače od nas i sve ostalo i pojavljivali su se onako kao profesionalne ekipe. To smo mi uveli. S druge strane, opet znači da imamo full opremu, da oko toga ne razmišljamo da ćemo šta da nabavimo, da kupimo i tako. Da. Pošto je to recimo bio tako neki koncept, malo smo iskakali s teme na temu, ali nema veze, pošto ima dosta pitanja, sva pitanja se tiču nekako tvoje karijere. Recimo, ko ti je bio idol i to smo mogli pomenuti u prvoj tezi, ono prvi košarkaški koraci. Ali ako se slažeš, možemo odmah preći na ta pitanja i tako ispričati negde može, neke stvari vezane za da. Može. Evo pa eto, prvo pitanje, ko je bio tvoj košarkaški idol, ako si ga imao? Sigurno, Dejan Bodiroga. U to vreme neprikosnoveni, Bogi Bond. A u stranih, ovo, evo, kao što vidiš majicu, neka bude da je Kobe Bryant. Da. Za koga navijaš? Da, za Partizan, to se zna. Mislim, i jedan od ključnih isto, od ključnih stvari zbog kojih sam krenuo da igram košarku je to vreme što je moj otac obožavao da gleda Partizan. Partizan je tih godina stvarno bio neprikosnoven u bivšoj Jugoslaviji i posle Srbiji i u Euroligi, dosta mečeva i onda sam preko Partizana dosta zavolio košarku. Jel stižeš da pratiš NBA i Euroligu? Euroligu ili ne propuštam. Ili ostalo? Euroligu, Eurocup, ja ABA ligu obožavam isto, dok NBA slabije, dok ne dođu borbe za titulu. Od četvrtfinala, polufinala isto to obožavam da pogledam. Ovo mi je sve onako malo cirkus. Znači sam play-off, je li tako? Pa da. Da. Šta bi rekao Euroligi? Mislim, imamo vremena za razgovor, pošto je sada stanje ovako. Ko je po tebi favorit za osvajanje ove godine? Dosta je tu ekipa. Ne znam, nekako sam prethodne godine stalno navijao za Fenerbahče, ali ove godine im očigledno baš ne ide. Tako da bi voleo da ove godine, pa Barcelona ove godine mi je nekako i zbog Pešića i zbog pogotovo prvog dela sezone su pokazali ozbiljnu košarku, neke ozbiljne mečeve i Mirotićeve igre, onako nekako bi voleo da oni nešto ove godine naprave više. Da, dugo ih nije bilo na evropskoj sceni što se toga tiče. Tako je. Još iz perioda Navara, Ricky Rubija.
2011. baza. Tako je. Kad su izbacili Partizan svoje vreme. Nećemo o To tome, pošto jest, si ti nisu oni Partizan. Izvini, da, Olimpijakos, ali u finalu ne bi dobro da. prošli. Da, da. Jedno pitanje je stiglo od jednog pratioca. Sa koliko godina se može početi sa 3x3 igrom sa basketom? Pa pošto je basket dosta uznapredovao, dosta su, FIBA je dosta takmičenja, sad, to jest dosta takmičenja organizuje i u mlađim kategorijama. Tako da već sad imate neka prvenstva u 16, u under 18, 21, tako da nikad nije kasno. E, nikad ne, nije rano, izvini, da krenete sa, na turnire sa 14-15 godina. U našoj zemlji ima dosta turnira, kao što si rekao, rodinih, na kojima ima i mlađih kategorija, da se uporedno igraju turnir seniora, pa partija mlađih, i tako naizmenično. Tako da, ne bih preporučio baš sa 15-16 godina, ali mi smo krenuli sa 18 godina da igramo te turnire, tako da evo, ja nismo se moram pohvaliti da sam jedan od tih koji igrao na juniorskim turnirima. Svaka čast. Zanimljivo isto da smo se ti ja upoznali, možda se i ne sećaš, na turniru Steelballen u Kragujevcu, zimski turnir je bio. Imamo čak i imamo i sliku, pričali smo, i sliku tu nisam uspio da nađem, ali čim je budem naš, objavit ćemo. Izvini, samo da moram, evo, žena nešto piše, pa kaže samo da vidim da li pratiš, prati manče, ne brini, i stižem da čuvam dete uskoro. Samo da ispričam još par anegdota. Da, videli smo i Wufije u razgovoru tu i stiglo je pitanje koliko je zapravo jak Wufije. Pa evo, reću ti da je pre neki dan, moram ga nazvati Dileja, uradio 700 sklekova. Ja, sad, i onako, kažu, uradio sam 700. Ja, kažu, svaka čast, momče, za mesec dana neće moći niko da te pomeri. I ovako je bilo teško, mogu ti reći. To se videlo i po turnirima kad su ga čuveli, kad su igrali protiv njega. Jedan od većih problema je što on, ja izgleda, nije svestan svoje snage, jer ona snaga je nešto nevjerojatno što sam vidio. Mnogo, mnogo momaka iz drugih ekipa s kojima pričamo ovako na turnirima, posle meča, posle u hotelu, kažu da nisu imali priliku da imaju kontakt s takvom nekim snažnim čovjekom. Pa vidi se, posle svakog zakucavanja, to se konstrukcija trese u bukvalnom smislu. Tako je. Jel možeš da kažeš koliko puta si deganžirao loptu kada poludiš na treningu? Pa to je mrtva trka svojim saigračem Nebojšem Boškovićem. Da li ja deganžiram više loptu ili on cepa majice više kada izgubi? Da, upravo je on postavio to pitanje. Stalo na stranu, baš ne volim da gubim i onda se desi kad je nešto tu egali gusto i primio koš i kad mi naletio, onako deganžiram, ali to sam se vremenom smirio kako sam sazreo i to više. To je retkost. Ali ako baš hoće da mu odgovorim, znači između 2 i 5 puta u godini na treningu. Znači to je neki mamba mentality, ono. Tako nešto, jer drugačije u ovom basketoškom svetu ne bi moglo ni da se opstane, jer da je tebi sve jedno da li dobijaš ili pobeđuješ, ne bi imao šta da tražiš. Da, da. Tvoja neka poruka za kraj, koja bi bila, recimo? Pošto evo vidimo da te čeka i žene i dete. Ma to je šala, daj da se ispričamo što više da izbegnem čuvanje. E onda okej, svakako. Koji su planovi za samu ekipu? Nakon što prođe ovaj karantin i ovo vanredno stanje. Mene je žao s jedne strane što se ovo desilo, naravno da je ovo katastrofa, ali s druge strane, samo da ću da odgovorim da je idealna kombinacija i limunada i pivo. Da konstantno to komunicira, ali ovo kaže da je limunada za devojčice, tako da nema veze, ja i limunadu i pivo, bože. Ove godine smo imali jako dobar pripremni period, jer smo još ljudi ubacili u svoj tim. S nama je od ove godine konstantno Igor Krstić, kondicioni trener, koji je napisao ove godine novi neki plan priprema, koji smo uradili skoro ceo, jer je pred ovo zaustavljanje svega zbog korone, ostalo još nedelju dve do početka sezone i do prvog turnira. Tako da smo s njim odradili odličan deo priprema. Mi smo bacili ove godine Fiću Mihajlovića, koji je bio kondicioni trener Džikiću u Partizanu u budućnosti, sjajan momak koji je ove godine počeo nešto i s ishranom da radi sa sportistima, tako da smo po tom pitanju isto unapredili
priču zdrava ishrana, prava sportska priča. Tu je Miloš Makarić koji nas je stvarno poravio od svih povreda i njegov fiziocentar, tako da s te strane mi jako žao što smo mnogo napora uložili u ta 3 mjeseca, se spremimo i sve, onda je ostalo, ali nema veze. Ovih mjesec dana da iskoristimo malo tu da se koliko toliko držimo i kad se skupimo, nadamo se za nedjelju 2-3, da krenemo tamo i da smo stali, dobri treninzi, spremanje i da čekamo prve turnire, koji su, nadamo se, koji počinju već u junu, ako se nešto opet ne izdešava. A da li misliš da će biti turnira odmah u junu? Da li je to pametno, recimo? Da, ne. Mislim, ja imam toliko želju da odem na turnir i da ne razmišljam trenutno o tome, ali što kažeš, možda neka treba i razmišljati o zdravlju, tako da ne znam, vidjet ćemo. Mnogo je teško zato što se baš po celom svetu igra i baš ekipe iz celog sveta igraju i sad nije pravedno da lupam neka ekipa iz neke države ima zabranu i da ne može da izađe iz svoje zemlje, a da drugi igraju turnir. To je opet glupo, a s druge strane mnogo se putuje, prođemo 3-4 aerodroma dok dođemo na jedan turnir, hoteli, mnogo ljudi, sve, pravo ti kažem, ne znam. Da. Stiglo isto pitanje, jedno, šta misliš, koje su najbolje godine za basketaša da se penzioniše, da završi svoju karijeru? Pošto vidimo da je Ždera objavio svoju kraj karijere. Ja kažem, sve zavisi od čoveka, od genetike i od ima igrača i dan danas koji, na primjer, ja uvijek kažem, Simon Fišgar iz Pirana koji ima 37-8 godina i vi ne verujete kako je to atleta. Mislim, svi ga hvali i sve to je nešto nevjerojatno. Dok ima igrača koji već sa 30-31 godinom ne mogu da isprate tempo. Tako da je to sve, da, pravo da ti kažem, ja se ne bi žalio da kao Žderu završim 35, znači još 5-6 godina da se izigram i tamo. A mišljenje o Big 3 ligi? Iskreno ti kažem, slabo sam upućen u Big 3 ligu. Malo sam nešto pratio ono kada je bila priča o Bulu, tu da treba da ide, ne treba da ide, pa sam pogledao koje to priča. Ono što sam video, ono je, mislim, sam svakog igrača je da ode tamo i da vidi te ljude, ipak te sve bivše NBA zvezde i to. Ali mi je to ipak nekako više kao show business i kao neki reality, nije mi baš kao ova Fibina pričaju o takmičenju gde je surovost, ozbiljnost, profesionalizam i sve. Pa da, čini se da su Amerikanci hteli da iskopiraju na neki svoj način to sve. Oni su čak uveli tu šut za 4 poena, pa neka pravila do 50 ili kako već. Jeste to bilo podržano od mnogih NBA zvezda, Iverson je bio tu poznati i ovde sa Balkanom, Marcus Williams koji se isto angažovao tu, Bulut takođe. Tako da, moje neko mišljenje da nije baš na ozbiljnom nivou, kao recimo ovi challengeri, mastersi, ali da je svakako lepo za show business. Naravno. Što se tiče igre je ispod Fibinog nivoa, ali što se tiče marketinga i svega ostalog je, može se reći, na većem nivou. Jer ipak bi ovo što igramo sve radi zarade, radi nagradnog fonda turnira, dok oni svi imaju zagarantovane velike tamo ugovore i mislim da je minimalac $200.000, to se igra 3-4 mjeseca. Tako da oni su s te strane obezbeđeni, dok mi moramo da gledamo od vikenda do vikenda šta ćeš osvojiti, kako ćeš proći i sve ostalo. I samo da govorim i srećku da sam bio sam svoj majstor za frizuru, inače se ne šišam na čelavo, ali eto ga, karantin je učinio svoje. A da. Da, da, da. Možda budem brži na terenu, ne znam, vidjet ću. Da li si ispratio reprezentaciju Srbije prethodne godine u Pekingu i da li pratiš, da kažem, uspehe reprezentacije Srbije? Pa naravno, to obožavam i ne propuštam, jednako baš mi je bilo krivo što se sve tako završilo, jer kao i cela nacija, ja baš sam očekivao te ekipe mnogo, jednako nekako svi ti igrači u ekipi su mi se mnogo sviđali, mnogo ih volim, ono, godinama ih gledam, pratim i kako odrastaju i kako se ozrevaju i sve, i onda sam mislio da je to i onda se tako desi jedan loš turnir, par loših utakmica i onda nisam od onih što odmah vređa, pljuje,
I to samo sam onako čutao i slušao te sve ljude koji, mislim, većina ih isto drlji kamenje po njima, što mi je onda još bilo teže i još krivlje, ali verujem da će se oni sad sa kokošku im vratiti i biti oni pravi i opet će da donose medalje i da nas čine srećnim, ponosnim i onda ćemo mi svi da im tapšemo i tako u krug. U ovom nekom vrstom podcastu, live intervju, je bio isto Stefan Birčević. On je rekao da je mnogo pritiska bilo i da se velika euforija stvorila. Da li se slažeš možda sa njim? Da je to bio najveći problem? Pa vrlo moguće. Znam po nama, jer mi smo 2017. osvojili to klubsko svetsko. Jeste da smo imali naredne dve godine, naredne dve sezone jako velikih problema s povredama. Nama je Dragović u dve sezone 2018. i 2019. propustio po 5 meseci. Da. Zbog teških povreda, ali opet mislim da i taj pritisak dosta uticao na nas. Jer što kažu svi, mnogo je teže odbraniti nego osvojiti titulu. Tako da i znam kako im je. Svi su verovatno pričali ti koliko god da ne slušaš i koliko god da pokušavaš da se ako distanciraš i odvojiš te priče, je teško uđeti tu negde i onako podsvestiti je, mi ćemo osvojiti, mi smo najjači, ali onda kad ne krene sve kako treba, teško je vratiti se. Da. Ti si profesionalac, to nije na neki način, nego jesi stvarno. Mnogi se onda vade na to i kažu, ej, pa oni su profesionalci, nisu smeli to sebi da dopuste. Sada, možeš li ti reći nekako da je to sasvim moguće čak i profesionalcima da se desi? Pa, profesionalac i amater su čovek od krvi i mesa. Da. Tako da ništa to ne znači što je profesionalac. Profesionalac je i svaki drugi sportista koji će taj dan imati bolji dan ili će imati bolju inspiraciju taj dan. I da ne pričamo usred turnira šta se desilo, da nesreća s Vasilijem Micićem. To je što jedna od velikih stvari koju ljudi zanemaruju ipak. Kako se osjećalo 11 momaka kad im je Vasa Micić s kojim su tu godinama, da mu se desi takva nesreća i bude tako indisponirani, sve tužani, sve svakakih stvari ima, tako da to što oni pričaju profesionalac, nije profesionalac, svako ima loš dan, svako ima prava na kiks, tako da ne slažem se s tim što kažu. Koji je tvoj najsrećniji, najtužniji moment u karijeri? Pa najsrećniji je sigurno početak, htio sam kažem možda početak kada smo se sastali Bogdan, ja, Lazar, poslije nam se priključio Wufi, ali neka bude da je to osvajanje u Pekingu tog svetskog klubskog 2017. Dok najtužniji, pa ne znam, ne bih mogao da izdvojim, svaki porez mi teško pada, mislim sa strane sporta ako me pitaš najtužniji, najsrećniji. Da. Sigurno je u stvari u karijeri, pošto da sad ne ureknem, dosta sam onako zdravstveno bio dobar svih ovih godina do trenutka kada sam 2018. imao tešku povredu, pukli su mi ligamenti kolena i to 2 meseca pred završnicu gde sam propustio 2 mastersa i finalni u Pekingu 2018. I onako to mi je baš bilo teško, 5 meseci, 6 posle oporavka, propušteni svi tu turniri, 2018. sam bio silno motivisan da odemo i da opet da probamo da odbranimo tu titulu. Nisam bio s njim u sastavu i te godine smo završili četvrti na finalnom, što isto nije mala stvar. Tako da neka bude da je to onako jedan od težih momenata u moje karijeri, tih 6 meseci povrede. Ti si imao neku sličnu situaciju kao Vasilije Micić. Ti si jedan čak turnir posvetio. Ne znam, mislim, do tebe ako hoćeš ispričati to, svakodnevno našao sam na internetu gde si odigrao turnir. Kako je za tebe bilo u tom tokom tog turnira? Šta ti je bilo u glavi? Meni se to dosta ranije da je dogodilo. Meni je otac preminuo prošle godine u martu, a sezona je krenula odmah u aprilu. Mislim, još je to sve bilo sveže, ali nekako te godine, pogotovo početak sezone da smo osvojili 5 turnira, sam bio previše motivisan nekako s te strane da moj otac je obožavao da gleda te turnire i bio je uvek neverovatna podrška i onda sam ono konstantno sebi govorio daj sve od sebe i svaki put kad smo osvojili titulu ono, odmah sam se setio njega, jel,
znam da bi bio ponosan i srećan na ono što radi. Na isto obožavao je sve te momke iz moje ekipe, gledao bukvalno kao svoje. Tako da znam da bi, mogu, da bi, je, da bi bio jako srećan da vidi to što i dalje radim uspešno. Ovo jedno pitanje isto. Kada ste se prvi put okupili vi kao ekipa, Zemo kao ekipa? Kada Zemun je to kao prvi put ekipa. postalo zvanično? Mi smo se na početku zvali Master Team Zemun, zato što je sponsor bio jedan čovjek iz Banovca koji je držao master restoran. A Zemun smo morali da se nazovemo 2014. ili 15. Sad, ne mogu tačno s godinama da se pohvatam, ali kad smo otišli na prvi Masters, FIBA ima propisano pravilo da iz kog grada dolaziš da mora tako da se i tim zove. Tako da su nam oni, Beograd je bio zauzet u tom trenutku, Novi Sad je bio zauzet, Banovci su bili malo mesto i onda smo mi odlučili da pošto smo Bog i ja tu bili iz Zemuna, da se zovemo Zemun i dan danas je ostalo Zemun. Iako smo imali nekih pokušaja da promenimo posle toga ime, čak možda da budemo i Pirot, zato što bi nam Pirot dao veću pomoć i podršku, FIBA to nije dozvolila jer ipak kao Zemun je brand i ostali smo Zemun. Da. Mare, na neki način hvala ti, to je bilo to što se ovih pitanja tiče. Sada bih volio da ti kažeš neku poruku vezano za ovu vanrednu situaciju. Najveći hrišćanski praznik je danas, ako bi mogao, naravno. E, izvini, evo ga, Ždero se uključio s jednim dobrim pitanjem. Koliko i kako je uticalo na ekipu Zemuna na to što je Majstorović otišao iz tima? To je možda, to nije nam mogao više pomoći nego što je otišao. To uvek kažemo u šali. Jer on kad je otišao, došao nam je Vufi i krenuli smo onda malo uzeti. Sve je krenulo nabolje, ali tako? Pa da. Dobro. Obično ne praktikujemo da čitamo pitanje iz... onako izlete mi je, onda, da. Da ispoštujemo sve ljude. Da li postoji neka anegdota, recimo, pošto evo vidimo ovde da pišu ljudi? Koju, recimo, ne, smiješ da kažeš? Bio sam par puta, bre, sa Žderom Cimer, čovjek možda spava 23 sata, bez zamrači sobu, ne ide na doručak, ne ide ništa i onda se probudi ko pao s Marsa. Eto, to nismo. Ali onako, stvarno, jako je zanimljivo, ima mnogo anegdota, sad pravo ti kažem da se setim neke onako da izdvojim. Jedna od najvećih je to da Bogdan i ja u Kini smo bili na 35. spratu hotela, da nismo videli obaveštenje da će ujutru biti proba protiv požarne evakuacije i to je bio treći dan turnira, to je završenje turnira i mi sutradan umor, iscrpljeni, izgubili finale nesrećno. Pišti nešto i kažu hitno da se evakuišete, a mi ne znamo da je to samo proba. I mi krećemo u lift, lift blokiran. I mi trčimo s 35. sprata. Ja kažem Bogdanu, uhvataj pasoš, novčanik, telefon i bežimo. Mi trčimo s 35. sprata dole, zovemo čoveče, cimere, iz druge sobe Rašića i Vufi, a oni kažu evo nas na doručku. Pjore koji nas zajebavaju. I mi trčimo, trčimo. Ja sam imao pred 10 dana upale, s 35. sprata smo sišli proti požarnim stepenicama. Silazimo dole, svi se smeju, kažu što vam je ljudi probaje, a mi se preznojili, čoveče, pola sata agonije, ono, da li ćemo preživeti. To će mi ono ostati uvijek u sećanju. To će sigurno i gledalcima ostati u sećanju, jer je to stvarno. I onda je bio jedan dobar, imali smo neki intervju, Bogdan ja za Hot Sport te godine, to baš kad smo postali šampioni, gde je bio naslov niz požarne stepenice do titule prvaka sveta. Pa tako i bilo. Da. Ja mislim još jedno pitanje je bilo, koliko je teško baviti se basketom, mada to obično je standardno pitanje za basketaš? Pa poprilično teško. Jako je različit i drugačiji sport od košarke, mnogo više kontakta, mnogo je veća, mnogo manje pauze, ne možeš da se štekaš kao u 5-na-5 da odeš u ćoša kao Simonić ili Branko Lazić, moraš konstantno da si u pokretu, milion kontakta, udaraca, udaraju mangupi kao Ždero, Bošković i ovi, ne možeš ti se otarasiti. Tako da je jako teško, šalu na stranu. Mora da se ima jako, jako mnogo snage, da se ima dobar kardio i da izdržljivost da je na nivou.
Ždero je rekao da je moguće osvojiti turnir sa tri igrača, oni su uspjeli to. Da li ti Pa misliš da je... kako za koga? Oni mogu, mi izgleda ne. Šta se, ali nismo još imali, hvala Bogu, Hvala Bogu. Tih situacija da ostanemo za vreme turnira s tri igrača ili dodamo na turnir s tri igrača. Tako da ne znam, ali za to im skidam kapu, jer sa četiri je nekad preteško doći do finala i osvojiti, a kamoli ceo turnir igrati sa tri igrača. Čini mi se da se baš Dragović u finalu povredio kada ste igrali turnir, koliko se sećam. Prošle Pred godine u finalu reprezentativne obaveze. A ne, on je drugi turnir već u Kragujevcu, to je prvi veliki u Da, u Srbiji, Kragujevcu. u finalu da je povredio metatarzalnu kost i tu smo ostali bez njega 5 meseci. Evo još jedno zanimljivo pitanje. Prokomentariši razliku u kriterijumu suđenja u basketu i u košarci. Pa samo mogu da kažem da je dosta grublji sport 3 na 3. Da bi iznudio faul, treba da istrpiš i kontakt i udarce i sve, a dok u košarci je to mnogo lakše. Ja sam, dok sam uporedno igrao i 3 na 3 i košarku, nekako kad sa basketaške sezone odem u to vreme u KLS, mnogo mi je lakše bilo da iznudim faul ili nešto. Dok posle kad odem na basket mi je jako teško da se naviknem, da prihvatim da to da me izudara neko 2-3 puta i da je pitanje da će biti faula ili svega. Najlepši grad u kojem si igrao? Seul, sigurno. Seul u Koreji. Zaista, s njim sam onako oduševljen, mada je svaki lep na neku svoju ruku, ali Seul onako nekako je ostavio najveći utisak na nas. Sva ta zdanja, prelepo, prečisto, kultura njihova, znači sve na neverovatnom nivou. Ovo O, pitanje nije pitanje, nego... Ja ću morati sam prekinem live, neću se ni pozdraviti ovde. Samo ću da strčim dole. Pa dobro, pošto eto vidiš, imaš razloga da siđeš i na neki način smo i završili s pitanjem, evo već 40 minuta smo u razgovoru. Tvoja neka poruka za... Neću mnogo sad tu ja nešto da se pravim pametan, ali da poslušaju ljudi ono što im se i svaki dan govori, još malo da izdrže kad smo toliko već izdržali, najbitnije je zdravlje i ne znam što se ljudi toliko bune i žale kad je ništa lepše biti s porodicom, jer znam kako je leti kad svaki vikend nismo tu, kad nekad ispojimo 2-3 turnira pa ne dođemo po 15-20 dana kući, koliko je teško i koliko se svega uželiš, porodice, žene, dece, svog kreveta i sve, tako da nek izdrže još malo, nek uživaju u prazniku, u miru, pa uskoro svi u nove pobede i radne akcije. Mare, care, hvala ti na ovom intervju, još jednom, želim ti lep i, kako bih rekao, lep period sa porodicom, naravno, to je normalna stvar, i da u sreći provedeš ovaj najveći hrišćanski praznik. Hvala puno. Stoga želim ti sreće naravno i kada krenu turniri i kada krenu opet Masters i Challengeri. I time bismo završili ovaj live. Ja ću samo najaviti da ćete uskoro imati listu sa novim ljudima koji će gostovati za naš portal i za našu redakciju. Stoga, Mare, još jednom hvala ti. Pozdrav i čujemo se. Pozdrav za tebe i sve gledalce. Prijatno.